Ćao svima, ja sam Stefan Živić. Budite zdravi i ostanite vašim kućama. Ja sam Jovan Filipović. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Zdravo, ja sam Milica Pajtes. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Zdravo, ja sam Đorđe Tomić. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Ja sam Petar Milošević. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Ja sam Uroš Ćulum iz bejzbol kluba Novi Sad. Da bi bili zdravi, ostanite kod kuće. Ja sam Marko Hatala i ovom prilikom bih želeo da zamolim sve igrače i prijatelje bejzbola u Srbiji da ostanu kod kuće i čuvaju svoje zdravlje. Ćao, ja sam Petar Čujković, treniram za bejzbol klub Novi Sad. Ostanite kod kuće. Ja sam Dušan Cerenić. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Zdravo, ja sam Danilo Cvijović. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Zdravo, ja sam Bojan Inić. Budite zdravi, ostanite kod kuće. Ja se zovem Nikola Hatala i član sam bejzbol kluba Novi Sad. Ovom prilikom bih vas zamolio da ostanete kod kuće i čuvate vaše zdravlje. Ja sam Marko Rosić. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Ja sam Nikola Vučević. Budimo odgovorni, ostanite kod kuće. Ja sam Vladan Jovanović. Budite odgovorni i ostanite kod kuće. Ja sam Damjan Mirković. Ostanite kod kuće. Pozdrav ljudi, ja sam Aleksandar Milić, član bejzbol kluba Novi Sad. Budite zdravi i ostanite kod kuće. Ja sam Ina. Ja sam Marija. Budite zdravi i ostanite kod kuće.